je bila Hillary Clinton? Hillary Clinton, ona je bila... Ona u Americi neka političarka je uglavnom bila. Au, au, au. Clinton, žena od predsjednika, pobogu. Nabroj 4 vrste dinosaurusa. Znam kako izgledaju, ne znam kako se zove. Znam da ima ona ptica debila. Znam da ima kogod, ne znam. Jer sam me pitaš, jel moguće? Ne znam, Tanja. Ne može da mi se smiješ. Ubit ću ga. Kako je moguće da ne znaš bar jednu vrstu? Nisi gledala film Jurassic Park? E, moja ti. Koja je najveća planeta? Saturn, Mars, Venera ili Jupiter? Aj, neka bude Mars. Bez mene. Pa nemam pojma, lupam čast. Ne znam koja je najveća. Možda Zemlja je najveća. Pa Zemlja nije ni u ponudi, ej. Ovo će ti biti najgledaniji kviz, vero. A da li će biti najgledaniji, ne znam, za sada još uvek vodi Sandra Meduza. Glavni grad Danske. Moj telefon vibrira, neću se javiti. Sad ne znam niko je glavni grad Danske. Ni ovo ne znaš. Lele, lele, Zerino, pa šta ćemo s tobom? Gde krećeš na crveno, a staješ na zeleno? Gdje krećeš na crveno, a staješ na zeleno? Krećeš na crveno! Krećeš na crveno, staješ na zeleno. Nije lako, znam, kad jedeš lubenicu. 6 puta 7. Sad ono, otkuca. Ne mogu. Ajde, možeš ti to. 42. Tako je. Ako iz kese u kojoj se nalazi 13 bombona, uzmeš 6, koliko ćeš imati? Koliko bombona ćete imati? Pa isto, vada. Pitanje je koliko bombona ćete imati, ne koliko ostalo u kesi ni koliko ste uzeli, nego je pitanje koliko bombona ćete imati. Je li tako? Znači 13. 13. Pa kako 13? Imaćeš toliko koliko si uzela, znači 6. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ma što? Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor, pobogu. Eto, vidiš da možeš da se koncentrišeš. Lepo. Kada je bio prvi svetski rat? Ovo je jedno od naših omiljenih pitanja. Prvi svjetski rat. Sad treba da ti kažem datum. Pa naravno da hoćemo datum, ne satnicu. Ne mogu. Ne znam. Ne znam. Ne mogu kad ne znam. Hiljadu. Ne mogu. 400. Jel ti to spominješ 1400 i neku godinu 40. Ili sam gluva? Neki. Jel? Baš čovjek mi pokušavaš. Upamtite ljudi, bio je od 1914. do 1918. Zerina, ovo je bilo fenomenalno. Volimo te. Zvezdana 24 sata.